Mali plavi, jako je fin i slada, sam ga dobila od moje mame, ali i kad sada, voli plavu boju, moja omljena je roza. Drugi lak koji sam kupila je ovaj bijelo rozi i sviđa, slaže mi se u haljinu. Jako je lijep, isto sam ga dobila od Trine, jako je fin. Jako je mjesto da ovdje nalakirano. Jako je fin i ima da mi se sviđa. Posljednji, mi se sviđa da je odpaljeno. Ljudi, ovo mi je gledajte. Tako su lijepi i volim ih, ali ne volim baš da se lakiram toliko često. I to bi bilo to do ove epizode. Pratite moj kanal,
like, komisija,